Mentora, mi ćemo imati u 12 okrugle stoji, vi ćete se vratiti u ovu prostoriju gde ćemo imati druženje u toku današnjeg dana. Što se tiče takmičara, što se tiče preliminarnih rezultata, njih možemo... Da, u ponedeljak će biti preliminarni rezultati, s tim da će biti neki rok za žalbu do utorka i utorka će biti objavljeni, znači, konačni rezultati. Mislim da smo razumeli, znači, preliminarni rezultati u ponedeljak, razlog je što imamo 4 grada i u utorak imamo konačne rezultate, 24 sati imamo, meni su neko pravilno. Jesu, da. Tako da, ja bih volio da je i Dragan Ilić se obratio ime Pedagoškom društvu informatičara Srbije svima vama, da želi danas da ovaj dan bude igra, kao što svi doživljavamo računarstvo, a ne nešto jako teško. A istovremeno, znači u tom igranju, ukoliko zastane bilo koji browser koji ste izabrali, imate onaj čarobni taster F5, F5, pa pokušajte da ostavite ekran. Ukoliko imate bilo kakav problem, znači apsolutno bilo šta, dežurni profesor neka obavesti dežurnog profesora koji će preneti nama, pa ćemo doći da pomognemo do vrata. Ali preko praga, ne. Bar što se tiče nas informatičara.